De fapt. De asta e mai te rău. De asta, cum am ieșit. O de afișă. Cuș? Pita. Aha. Kiki! Tare! Jos, mamă. Păcoi, spune. Doamne, mamă! Kiki, nu mă. Не, то не мой гоны. Ей, лючо все кукурузы. Не, помфелис дуньерном сам ел. Помфелис дуньерном? Да. Не мы сад твой гоны стоп поста видел. Не. Разбила. То ле. Тим, ты имал муж духа в куче. Adultera, mi sei provato. Dati, nemmeno. Io non ho più. Dai, mi porti. Stai! Mi ha piva! Sta, za, kak? Duh, popio! A ja sam ga... Da! Imamo duha u kući, ko znam koristiti fiksno. To su like i ocijeni ishode. Da. Ne, sviđa. Samo ajmo čekat. Ajde će neko sad dajte. Like, da? Ajde neko ima tu situaciju. Šta je? Ana mi je poslala rajčicu na farmilu. E, recimo da neko 100 puta da nešto je rajčicu imalo i dosta. Šta nije pravno taj poslala? Jao, sam rajčicu šta je. Sma. E sad ću mi šta se događa u kući. Filmu, ono, gdje hvataju duhove, onaj pa, gdje hvataju duhove, onaj pa, Pearl Harbor! Pearl Harbor, ta! da, to je onaj film gdje onaj lik i ona ženska sudare su sam gleda. Sam gleda, nije htjela pomaći. Da, onaj broj spuca, da. Ona slučića se nije htjela pomaći, joj. E, znaš šta? Ja se odotuširat, pa idem spavat.
ja ću onda otići po brašno i posuđa. Može. Pa da. Viš to ja po brašno onda. Volim te. Sabor. Moram nam birat da se prijavim ponovo. To ti je sranje. Probaš te ovog ura da budeš sam ministar. Ma jebu Sabor. I onak ništa ne radim tamo. Ode ja po egzorcista. Imam neke gluposti u kući, to je strašno, ne? Zdari mi se događaju. Ja sam Luka. Dobro, Šime, znam, ali gle, moramo to istirati iz kuće, ja mislim to neki duh. Osjećam ja prisustvo neko pristuti. E, to, e. Vidiš, e. Ne znaš šta sam ti ja rekao. I šta je minuta pa ću pogledati. Isto, ja ću mi to lijepim zvukovima. E, zna jučer majster, ne? Ne, ne pravim ja pizimina. Odljepo se. Uglavnom, po strani sada naravno gdje je počelo jednom dogovarati, događalo se neke gluposti, tako neke, ne znam, nijazne, neobjašnjene gluposti, krenuo ti je s pivom. I ona, bilo neko nešto popio pivo, kako sam ja popio pivo. Nisam, nisam to na ovu. Dakle, bilo neke gluposti, kao, bro, mam tam, i onda se krenuo dogovarati baš pis dalje, kužiš, i žali, ja ne znam što se dogodilo. I uglavnom, to ti se tako dogodilo, gdje su? Nemoj se bojati, ja sam dobar duh. Klinac, pošto sam jedan dobar duh, onaj se sniče, onaj ne zna k, knjiv. Šo, mogu i samo vlasnik, k. Kasper. Ma ne, nije Kasper, šta mi zajebao, baš nije Kasper. Je, Kasper je, zove me Kasper. Ej, Tiki. Ovo da te poznam.
Kasper, ovo je Kiki. Kiki, to ti je Kasper. Mališ naš posao, jebote, ne mogu više biti u ovoj kući. Nije isto. Kasper! Možete vratiti travu, makar. Evo ti. A ostatak? Bilo je toga još. Ah, fali mi ekipa. Druženje. Nisam ih trebao zajebavati 11. dan. Čak sam napisao i oproštajno pismo. A neka me lupi! I onako mi se više ne da živjeti. Nije me pokupio! Kamera spremna, zvuk spreman, osvjetljenje nemamo, akcija. Nije se mi vidio, Kiki. Nije, pokupio! Nije me pokupio! Jes dobro? Dobro, ja ima ruža.